Naš sagovornik danas je mladić iz Stare Pazove koji u svojoj biografiji beleži uspešno učešće na velikom broju takmičenja najvišeg ranga i to iz različitih oblasti, od matematike preko srpskog jezika do istorije. Bio je đak generacije u osnovnoj školi Pinki u Pazovačkoj gimnaziji, na svečanosti dodela diploma gimnazijalcima i proglašenja za najboljeg u svojoj generaciji, a i prilikom dobijanja priznanja u Sremskim novinama kao jedan od tri najbolje učenika u ovom okrugu, održao je govor koji se pamti. Sa nama je Miloš Momčilović. Hvala na pozivu i bolje vas našao. Ovaj govor je izazvao pažnju, možda i neočekivano, zato što je koncipiran onako posebno, ne samo kao pozdrav i zahvaljivanje svojim profesorima i generaciji itd., nego si imao poruku koja je ne samo u tvoje ime, nego ime generacije. Odakle ti ideja da to tako koncipiraš i ne znam da dobiješ veliku podršku svih u sali? Jeste. Staropazovačka gimnazija tradicionalno prilikom dodele priznanja najboljima organizuje i prigodan govor đaka generacije. Ja sam ove godine eto ponovo tu laskavu titulu, pa mi je pripala i ta čast da se obratim cijeloj svojoj generaciji i profesorima i na neki način želeo sam da tako kažem, stavim pečat na to svoje četvrogodišnje školovanje i da to na neki način ostane zapaženo i možda i zapamćeno. Zaista nisam ni sam očekivao da ću jednostavno dobiti tolike ovacije, pre svega od svojih vršnjaka, kasnije od profesora, jer sam jednostavno želeo samo da prenesem tu neku poruku koju sam smatrao da bi trebalo da čuju kako mlađi, kako i stariji, jer mislim da bi moglo da bude poučna za sve generacije. I zaista sam hteo da na neki način i podržim svoje vršnjake i da im na neki način približim te neke vrednosti koje oni možda ni sami ne znaju da posjeduju. Jer zaista mladom čovjeku je danas teško da se snađe u ovom svetu i na neki način sam hteo da im dam i podršku i podsticaj za dalje i da im se zaista zahvalim na prelepim godinama druženja. A dobro je pokazatelj što su oni tebe podržali od početka, ako sad analiziramo malo tu situaciju i kada je pročitano tvoje ime i pre toga ona ima ona neke apol znagove, što je tako da kažem. I uopšte znači da nisi ono što govore, ne znam, štreber, pa ne znam, tu postoji neki blagi prezir prema, bilo je neko vreme i neke generacije su i to osjećale, nego se shvata da ti to radiš zato što ti to tako ide i verovatno si ti pomagao i nekim slabim učenicima, tako kažem, drugarima od sebe na razne načine. Mislim da sad ne kažem od prepisivanja do nekog zbilja pomoći. Pretpostavljam da je to tako bilo. Da, zaista sam osetio od prvog dana tu podršku i svojih drugara, kako iz mog odeljenja, tako i iz drugih, jednostavno neko poštovanje. Na neki način oni su mene poštovali zbog toga što radim, cenili su moj rad i trud, ja sam se trudio da im na što bolji način to vratim, kako god je to bilo u moje moći. Ja sam nekako uvek bio učenik koji je možda razbijao te predrasude, koji je na neki način spajao i neke nespojive stvari, koji je bio uspešan možda i u sportu i učenju, ali opet nije ni zanemarivao te neke obaveze običnog čoveka i druženje i provodio sam slobodno vreme sa svojim drugarima, tako da ni za čim ne mogu da žalim. I stvarno mi je veoma drago što su svi to prepoznali. I vjerojatno nisi bio sebičan u tom znanju. Da, i što su svi na neki način podelili taj trenutak sa mnom kao što sam ja delio te neke lepe godine sa njima. Tako da mislim da smo na najlepši mogući način završili naše školovanje i da svakako se nadam da ćemo i dalje ostati u kontaktu i družiti se i u godinama koje predstoje. Da, poruka koju si poslao starijima je da ne izgube nadu u vas i čini mi se da si citirao Đuru Jakšića, mislim nisi baš citirao, ali si u tom smislu rekao, može se setiti ljudi one pesme danas nama kažu dece ovog veka, ti si vratno to čitao i naravno u tvom govoru kao svakom govoru od nas svih se čuje šta smo prošli, šta smo čitali, kako smo obrazovani i tako dalje. Tako da se to malo čulo i kod tebe, vratno si to s namerom tako intonirao prema generacijama koje vas smatraju možda neozbiljnim i tako dalje prema starijoj generaciji. Naravno. To si ti osetio? Da, to je bila prvenstvena poruka i da smo mi na neki način reprezenti naših predaka, a da opet treba da budemo uzori našim potomcima. I ta rečenica koja je evo već počela da se citira posle nekoliko dana je zaista duboko ostala urezana u mislima svih koji su se u tom trenutku nalazili u sali. To je bila neka poruka koja je univerzalna, koja je od postanka sveta pa do kraja uvek će biti i mladih generacija i starijih, ali na neki način svi mi delimo i isti prostor življenja i na neki način smo vaspitavani u tom duhu i zaista mislim da to i treba da se nastavi, to neko i poštovanje i jednostavno da mi imamo dužnost prema
našim starijima, da ih na dostojan način reprezentujemo, a opet i da ostavimo mlađima na neki način tu neku zaoštavštinu koju smo i mi imali od naših starijih. Jednostavno, mi imamo tu neku odgovornost, a ja smatram da moja generacija za sada dostojno hodi stopama svojih predaka i da će ostaviti jednu lepu zaoštavštinu potomcima. Da, to je interesantno što ovaj upotrebljaš i tu stopama naših predaka, tako se zvao projekat u kojem se učestvovao i koji je aktuelan posle prošle godine, ništa nije bilo aktuelno, a sada je ponovo aktuelan. To je poseta Krfu kao najbolji džak, si bio jedan od nagrađenih i išli ste zaista stopama naših predaka. I čini mi se da to na tebe je ostavilo veliki utisak. Jeste, nemoguće zaista ne pomenuti taj, mogu reći, fantastično, gotovo epohalan projekat koji je Srpska pravoslavna crkva u saradnji sa beogradskim opštinama i opštinom Stara Pazova pokrenula pre možda i više od 10 godina, gde se najbolji učenici iz cele Srbije i čak iz Republike Srpske i Crne Gore vode na Krf. Jednostavno, to je neka tradicija koja je ostala i koja je srećom zaživela i koja se, evo, na moju veliku radost nastavlja i ove godine, duše sa prekidom, a te famozne 2020. godine. Jednostavno, ja sam od uvijek bio zainteresovan, pogotovo za tu istoriju Prvog svjetskog rata i za našu vojsku, tako da je to na mene ostavilo zaista neizbrisiv utisak i toliko sam bio zadovoljan i srećan kada sam se vratio, da sam se prosto na neki način možda i vratio kao drugi čovjek, jer zaista, osim toga što se mnogo naučio o istoriji, na neki način oni su utrli put nama kako treba da živimo, kako treba da se ponašamo, kojim vrednostima treba da se vodimo, a to je po mene nešto što je nezamenljivo, zaista. Da, to se vidi u ovom prosto moralnom kredu koji si ti rekao maločas, ali tu se vidi vjerojatno i on drugi uticaj u tvom životu, vaspitanje, obrazovanje, možda religija, koju si već pomenuo, pošto ovaj projekat je podržana Srpska, mislim, jeste projekat Srpske pravoslavne crkve. Jeste, naravno. Po meni, ipak, porodica uvek ima najveći uticaj na vaspitanje jednog čovjeka kao taj osnovni agent socijalizacije, jednostavno i sistem vrednosti i ponašanja, sve se nosi iz porodice. Ja sam, eto, imao veliku sreću da je moja porodica uvek bila uz mene, pogotovo, eto, mama i tata koji su uvek podržavali zaista u svim mojim i pohodima i kada sam imao neke određene padove i kada sam postigao dobre rezultate, uvek su bili uz mene i bili su to da me podrže. Naravno, religija je nešto što je jedinstveno za svakog čoveka i što svaki čovek ima određenu potrebu za izražavanjem neke svoje religije. Naša pravoslavna religija je po tome i specifično što se sve njene osnovne vrednosti poklapaju i sa vrednostima srpskog naroda i svi ideali su tu slični. Tako da, na neki način, iako naša država nije povezana zvanično sa religijom, opet se to na neki način osjeti, što recimo i nije slučaj kod drugih država. Zato mi je to poštovanje religije i same vere veoma značajno i zaista se trudim da na taj način i živim, ne samo da propagiram to kroz reč, već i kroz sam život. A što se tiče škole, zaista ona je jedna od osnovnih institucija koja se bave obrazovanjem i učenjem i zaista mislim da iako školski sistem kod nas možda i nije najbolji, iako ima neke zamerke. Opet, kada pogledam i neke druge države koje su možda i od nas i bogatije i što se tiče resursa, na neki način mislim da ni oni nisu na nekom boljem putu. Mislim da se kod nas dobro radi, da postoji entuzijazam, jedino da možda nekada fali tog materijalnog. To je naravno uvek boljka naše države bila i ne samo danas nego i kroz godine. Ali mislim da se ide u nekom dobrom pravcu i evo, kao što vidimo, počelo je da se vrednuje i znanje i sve, tako da ja se nadam da će se tako i nastaviti u budućnosti. Ti si maturski rad radio iz istorije, pomenuo si period koji te zanima, šta je bila tema tog maturskog rada? Da, tema je bila Solunski front 1916. i 1918. godine, možda i krucijalno ratište Prvog svjetskog rata, iako to na početku nije izgledalo, pogotovo u očima zapadnih saveznika, Britanaca i Francuza. Na kraju se ispostavilo da je to bilo ratište koje je možda i za godinu dana prekratilo trajanje samog sukoba. To je bilo na neki način vrhunac srpske države, vrhunac srpske borbe, iako u tom trenutku na teritoriji Srbije nije bila srpska uprava, već su se nalazili na Krfu, u Londonu i u drugim državama. Ali opet to neko srpsko jedinstvo i ta neka srpska snaga je
iskočila i nekako svi smo bili, odnosno svi su bili ujedinjeni i ništa im u tom trenutku nije moglo stati na put. Zaista to je junaštvo i herojstvo koje su naši preci iskazali kako i na Kajmakčalanu i prilikom povlačenja preko Albanije. Zaista je na mene ostavilo nevjerovatan neizbrisiv utisak i nisam nijednog trenutka imao dilemu koju ću temu uzeti. Da li si imala nekog trenutka dilemu šta ćeš raditi dalje, šta ćeš studirati, pošto si bio uspešan, tako reći, u svim predmetima. Evo, pominjamo istoriju, nismo uopšte pomenuli ono u čemu si sve vreme svog školenja bio najbolji, u stvari možda i više zainteresovan nego za istoriju. Meni se čini da tebi istorija nekako je sfera interesovanja koja ti je u slobodno vreme. Mislim, tu ti se nešto poklapa hobi, čini mi se tako, a da si ovo od čega ćeš da živiš i tako dalje izabrao prirodne nauke, odnosno matematiku, pre svega što se nauke zasnivaju na prirodnim naukama, informatika i tako dalje. Svakako, kada se pomene moje školovanje, odmah većini ljudi prvi put na um padne ta matematika. Jednostavno, ja sam po tome bio poznat iz razloga što sam još u periodu osnovne škole, čak i ovim nižim razredima, postizao zaista zavidne rezultate i uvek uzimao jedno od prva tri mesta, prvo na opštinskim takmičenjima, pa kasnije i na okružni, evo sada to sve krunisao plasmanom i na republičko takmičenje, tako da su mene svi negde videli tu. Ali opet, kako je počelo dalje i kako sam sve više i više rastao i moje interesovanja su sa godinama počela da se i usložnjavaju i jednostavno taj krug se proširio na mnogo više predmeta, a između ostalog istorija je zaista tu zauzela svoje posebno mesto. Ali nisam imao veliku dilemu prilikom izbora, jednostavno znao sam da je matematika nešto od čega možda i trenutno može bolje da se živi, iako je i sada to veoma diskutabilno s obzirom da se mnogo učenika i uopšte ljudi opredeljuje za bavljanje njome, ali ja sam uvijek bio tog mišljenja da kao jedan od najboljih, da kažem, pogotovo na ovim našim prostorima opštine Stara Pazova i Srema, ću da nađem svoje mesto uz, naravno, dobar i kontinuiran rad kao i do sada. Aha, mada se mnogi opredeljuju za, uslovno rečeno, to tehničke nauke, prirodne nauke, matematiku i informatiku sa idejom da mogu da rade bilo gde u svetu, a ne samo u Srbiji. Jeste, ta univerzalnost tog poziva je svakako jedan od najznačajnijih faktora zbog kojih se neko opredeli za bavljanje tom oblašću. Svakako da je to nešto što ne zastareva i što se stalno nadograđuje. Dok istorija je ipak jedna oblast koja je, da kažem, prilično nepromenljiva. Doduše, kaže se da pobednici pišu istoriju. Mi na neki način možda i ne znamo u nekim periodima tačno šta se dešavalo, a ovo je ipak egzaktno i konstantno i da, mogu tako da kažem da se ne menja. Da je ta osnova ista, a naravno uvek se nešto novo otkriva, uvek se nadograđuje i uvek ima prostora za neko napredovanje. Tako da mi je to bila jedna od glavnih stvari zbog koje sam odabrao. I lakše će se sve složiti oko tehničkih stvari. Jeste, to je sigurno. Da potkrepimo ovo što pričamo, da prosto ljudi koji nas gledaju imaju predstavu to o tvojoj svestranosti. Ti ovdje imaš vrlo lepo složene diplome od osnovne škole, srednje i ima diploma u osnovnoj školi jedan period gdje si dobio ne znam koliko, 12, 14, koliko predmeta je bilo, mislim, da, koliko, to je, otprilike diploma. Da, tako. To su posebne diplome, one se dodeljuju učenicima za izvanredan uspeh iz određenog predmeta na kraju osnovnog školovanja. Ja sam, eto, imao, da kažem, i sreću i privilegiju da budem nosilac 11 takvih diploma. Mm-hmm. Od 14 predmeta mogućih. Tako da je to, koliko ja znam, još uvijek nezabeleženo i nezapamćeno, bar na prostoru naše opštine. I zaista jedan veliki uspeh, mogu reći i podvig, kome se ni ja sam nisam nadao, ali eto, godine rada i zalaganja i mnogo interesovanja su dovela do toga. Samo iz likovnog nemaš ovaj. Da, to jeste. Što se tiče toga, nikad nisam bio za to nadaren, ali dobro, ne žalim. Dobro, među diplomama imaš i neke specifičnih koje nisu samo, ne odnose se samo na školu, nego sam ja tu bila videla nešto što je za praćenje nekog sporta. O sportu nismo pričali, ali mogli bismo, pošto pored ovih diploma i škole, ti si ozbiljno bio angažovan i kao sportista, trenio se odbojku dugo godina i ušao si u prvi tim, ali sad su obaveze postale složene, tako da mislim da si se odlučio za školu dalje, je li tako? Jeste. Ja sam dugogodišnji član odbojkaškog kluba Jedinstvo iz Stare Pazove
I evo, imao sam sreće da ove sezone budem uvršten u prvi tim, da igram prvu srpsku ligu, znači najviše drugi rang u državi. I zaista je to za mene bilo jedno nevjerovatno iskustvo, jer na neki način ja sam u školi uvijek delovao sam, kao pojedinac, a ovdje sam nekako osjetio i taj kolektivni duh i kako je biti deo ekipe, kako je raditi kao samo jedan šraf u toj čitavoj mašineriji, u toj čitavoj ekipi. I zaista mi je to na neki način značilo za neke buduće stvari koje budem radio možda na fakultetu, gdje će taj grupni rad više da dođe do izražaja. Svakako mi je to zbog toga značilo. Naravno, zdravlje također je neizbježna kategorija. Naravno, što se kaže, u zdravom telu i zdrav duh uvijek, kao što kaže ona stara poslovica. Tako da svakako je to neka stvar koja je obeležila moj život svakako. Ja ću na neki način sigurno ostati u odbojci. Sad trenutno nisam još došao do zaključka baš čime bih dalje želeo da se bavim. Čak sam razmišljao u jednom trenutku i možda kasnije da se okušam u trenerskom pozivu. Mm-hmm. To me uvijek zanimalo da radim sa mlađima. Kao što sam rekao, uvijek znanja i vaštine treba predočavati mlađim generacijama. A što se tiče te diplome, to je od... Ja tražim tu diplomu, vidjela sam negdje drugačije izgleda, to ćeš ti bolje. Da, možda da ja to bolje pogledam. Sigurno. To bi trebalo da bude negdje pred kraj. Aha. Čini mi se. Da, ovo su ovako diplome što su. Sad ima mnogo. Turnir. A ovo za odbojku interesantno u kolektivnom što si pričao. Nekima je mnogo... Ovo će sad prepoznat će Liman i sad već mnogo su poznatiji nego što su bili kad si ti dobio tu diplomu. Jeste, da smo mi ovu priču radili pre godinu ili dve, sigurno da većina ljudi ne bi znala uopšte o kome se radi, niti bi im ništa bilo jasno. To je ekipa Limana u basketu 3x3, trenutno prvoplasirana ekipa na svetu, iz koje su i dva člana koji su nas dostojno predstavljali na turniru koji se dešava u Tokiju u okviru olimpijskih igara, osvojili zlatnu medalju. Tako da, naravno, tu je, kao mogu da kažem, njihov predvodnik bio Aleksandar Ratko, naš sugrađan iz Stare Pazove, inače ovako privatno moj drugar, koji je trenutno i prvi na svjetskoj rang listi u basketu. Ja sam taj sport počeo da pratim zaista od samog, da kažem, njegovog povoja, kada su počinjali još ekipa Novog Sada sa Dušanom Domovićem Bulutom, kada je tek njihov uspon počinjao. I kasnije sam čuo od tate da se oformila ta jedna nova ekipa u Novom Sadu, gdje su stvarno dobri momci ovdje iz naše opštine i momci iz Novog Sada, i da se dosta ozbiljno time bave i da čak i svoje redovne poslove počinju da zanemaruju zbog toga. I onda je to mene na neki način zainteresovalo, počeo da sam da pratim i shvatio koliko je to zapravo jako zanimljiv sport. Za razliku od ove obične košarke, mnogo je dinamičnije, kraće traje, akcije su na neki način brže i sve se brzo odvija. I ja sam ih zaista od prvih njihovih koraka, od onih najmanjih turnira pratio. I eto, to je bila... To je bila jedna baš lepa stvar kojom su se oni meni odužili. Zaista jedna od stvari koja me najviše radi od svih tih diploma, jer je to na neki način nije došlo nekim mojim radom, već nekom podrškom, da sam ja nekog podržao, kao što su i mene mnogi u mom radu podržavali. I ja to baš sam od Aleksandra dobio uvijek i dresove. I mali tiraži tih diploma. Kako pa ja mislim da je jako malo. Možda ako ih ima desetak. Jer zaista to je bilo da se oni na neki način oduže tim nekim najvernijim njihovim pratiocima koji su tu od prvog dana, a sada ih imaju sigurno na hiljade, pogotovo što se olimpijske igre događaju koji se dešava jednom u 4 godine i što se u cijelom svijetu prenosi. I sada svi znaju i u Srbiji, a i u inostranstvu u stvari koji su članovi te ekipe. Sad završujem onu priču o timskom duhu koji si razvio u odbojkaškoj ekipi. To jeste značajno. Mnogi to nikada ne nauče da budu deo tima. Da li želiš u budućnosti se baviš možda nekim takvim poslom, da eventualno budeš, ne znam, menadžer nekog tima, ili misliš da imaš sposobnosti da budeš vođa nekog tima, što da ne? Nekog projekta, kako se to kaže, to znači ne mora da bude neki veliki tim. Naravno, svakako ljudi. Da sam na neki način razmišljao u tome, jer imam iskustva, kao što sam rekao, i kao pojedinac i kao član tima. Tako da mislim da bih mogao da i sa jedne i sa druge strane donesem neka svoja značajna iskustva i da prenesem na druge. Jer kao što ste vi sami zaključili, retki su oni koji su imali prilike da se u jednom i u drugom na neki način ostvari. I zato mi to deluje kao dosta primamljiva
jedna opcija, pa što da ne, naravno, sva što bih želao da probam, da vidim. Na slučaju znam da čestitajući ti na uspehu je direktor Sremskih novina rekao da bi bio dobar političar. E sad, političar to ima konotaciju različitu i ljudi to svako shvata na svoj način, ali uopšte ne mora da bude loše. Jeste, naravno, nažalost, kod nas u državi to obično ima, kao što ste i sami zaključili, negativnu konotaciju i nekako se na taj poziv uvek gleda sa nekim prezirom. Svakako ja poštujem ljude koji se bave politikom, pogotovo iz ubeđenja i zbog ideala. Nažalost, sve češće se dešava da se to radi zbog koristi i zbog neke lične samopromocije, to naravno nikad ne mogu da podržim, ali je moje političko delovanje, može se reći, ograničeno samo u okviru ova četiri zida. Jednostavno, ne volim da se u javnosti niti stavljam na nečiju stranu, niti da iznosim svoje mišljenje. Naravno, mislim da mišljenje i stav o nekom tako bitnom društvenom pitanju kao što je politika treba imati, da je to dobro da mladi imaju. I mislim da se sve više uključuju u delovanje tih nekih bitnih institucija i tih nekih bitnih organizacija i da je to zaista i dobro za samo društvo. Ali mislim da u ovom trenutku bi bilo najbolje da te stvari još uvijek držim za sebe, a kasnije, naravno, opet kažem, nikad se ne zna, sve je otvoreno, nikad ne znamo ni kako će naše društvo postati, jer to je bio jedan od razloga zbog kojih se ja nisam opredelio možda za društvene nauke kao primaran poziv. Jednostavno, društvene nauke zavise od društva i zavisi na kojem je društvu stepenu razvoja. Od toga će zavisiti pravac kojim će te društvene nauke ići. Da, dobro, ali rekao si, ne isključuješ baš sasvim, naravno, zavisi šta se desi u životu. Tvoj uspeh u radu, u školovanju, verovatno proističe iz toga što si marljiv, ali verovatno dobro organizovan i sistematičan u učenju. Pretpostavljam da nisi kampanjac ili kako? Pa da, može se reći, evo, vidi se i po ovim diplomama i po svim drugim stvarima kako uređujem sopstveno i vreme i mogu čak da kažem i sopstveni život. Jednostavno, trudio sam se da odvojim taj neki, da kažem, fiksan deo dana za učenje, da završim svoje obaveze na vreme, da bih posle i sebi na neki način organizovao i slobodno vreme i da imam prostora i da odem i na treninge i da se vidim sa drugarima i da provodim vreme s porodicom. Mislim da je to sve jednako značajno kao i učenje. Jer mislim da čak ni u tome, ni u učenju, ni u bilo čemu ne treba preterivati. Uvijek treba biti negde umeren, negde naći tu zlatnu sredinu, naći tu formulu uspeha koja je univerzalna i koja je uvek, da kažem, uvek donosi rezultate. Mislim, dobro, ali imaš neke situacije, recimo, da kad te obuzme neki posao, u smislu tražiš rešenje nekog zadatka, onda nema umeren. Onda radiš to dok ne uradiš? Naravno, ili... pa imao sam prilike da satima radim, čak i celu noć do ranih jutarnjih sati, samo jedan zadatak. Jednostavno, ali to je više zbog tog nekog mog takmičarskog duha, da tako kažem. Ja svaki taj zadatak i svaku tu prepreku doživljavam kao neko svoje malo takmičenje, gde se ja takmičen sam sa sobom. Jer meni je i to uvek bilo, nikad se nisam takmičar protiv drugih. I zato mislim da su ti svi uspehci dolazili, jer nekako svi drugi su pokušali da se takmiče protiv mene. A ja sam se također takmičio sam protiv sebe. A ja sebe naravno najbolje i poznajem i najbolje znam i svoje kvalitete i svoje mane. Tako da u toj borbi jednostavno niko drugi nema šansu osim mene da pobedi lično mene. Zato sam se ja uvek trudio da samog sebe guram napred i da uvek dam od sebe 120%, pa ma koliko to bilo u velikom broj slučajeva to nije bilo dovoljno možda za ono što sam ja naplanirao ili želeo, ali mi nikad nije bilo žao zbog tog uloženog truda i rada, jer sam uvijek znao da sam dao svoj maksimum i nisam nikad imao ni za čim da žalim. Tako... Dobro, i nisi doživljavao kao neki neuspeh u tom smislu takmičenja samim sa sobom, pa sad da gubiš nikad, zaista, ili samopouzdanje. Zaista, nikad nisam doživljavao to kao neki neuspeh, jer jednostavno ja znam da ako u nešto uložim svoj trud i dam sve od sebe, da ja jednostavno nisam mogao bolje, da je u tom trenutku to bio moj maksimum. Ja se trudim da u svemu dostignem svoj maksimum šta god da radim, jer to mi je uvijek bila na neki način i poslovica da ako nešto ne mogu da uradim najbolje što mogu, onda neću ni da započnem. Jer jednostavno ja sam takav i to mi je na neki način dosta pomoglo. Doduše, u nekim situacijama mogu da kažem da mi je odmoglo, jer kao što kažem, trošio sam više vremena nego drugi, imao sam veće obaveze i sve to, ali opet na kraju to sve dođe na naplatu i izniveliše se na najbolji mogući način. Dobro, šta bi želeo u budućnosti? Mislim, sigurno će završiti fakultet koji si upisao. Šta bi želeo, kakvu karijeru, recimo, u narednih 10 godina?
No, možda i kraće potrebno, da se stigne do nekog zvanja, ne znam. To je veoma zanimljivo, što je meni negde od petog razreda osnovne škole najveća želja bila da postanem doktor nauka i profesor na univerzitetu. To je jednostavno stvar koju... Pa bilo čega. Koju većina ljudi zna, koji su meni privatno bliski. Na neki način nekad su i sa nekim podozrenjem gledali na to, razmišljajući pa šta će to, možda to nije sad najbolje, ti imaš potencijal da radiš nešto veće, da zarađuješ veliku platu i to, ali mene to nikad nije prvenstveno prevlačilo. Ja sam od uvijek želeo da radim sa mladima, kao što sam rekao, i da ta neka svoja znanja i veština koje smatram da imam, da prenesem na te mlađe generacije. I također, jednostavno, to je poziv koji je još uvijek jedan od, po meni, najpoštovanijih i najboljih i zaista... Po meni profesori, naravno i naši profesori iz srednje i osnovne škole, njih naravno nikako ne treba zapostaviti, ali pre svega profesori na fakultetima zaista i dalje po meni su figure na koje treba ljudi da se ugledaju. Tako da ja se nadam da će mi to biti poziv, ali kao što sam rekao, otvoren sam i za neke druge stvari, jer mnogo mi se puta desilo u životu da me sam taj životni tok navede na neke druge staze, da uopšte na kraju ne ispadne onako kako sam ja planirao, a da je bilo bolje. I također mislim da bih se, da kažem, uspešno mogao baviti tim pozivom, jer osim dobrog poznavanja tog nekog predmeta i te same stručne oblasti, treba biti dobar pedagog. Treba znati kada učenik možda nije raspoložen, odnosno student, kada mu možda nije dan, i treba biti dobar i psiholog. Ja sam se zaista trudio da razumem sve svoje sagovornike, one s kojima se družim, da na neki način se stavim u njihovu kožu, da razumem njihove probleme, da ih ne osuđujem, tako da mislim da imam te neke kvalitete koji su potrebni za to. Sad, naravno, za to će biti potrebno mnogo truda i rada, ali svakako, ako bude kao što je bilo do sada, ne brinem se za to. Slušajući tebe, ne sumnjam. Hvala na razgovor. Hvala vam.